Brdovce je donela odluku da pošalje saopštenje učesnicima zadruge, a prvo je stiglo pismo velikog šefa. Ovo nedeljni vođa Miljana Kulić pročitala je o čemu je reč. Dragi zadrugari, prodavnica je otvorena. U današnju kupovinu ići će samo muškarci. Napominjemo da će oni moći da idu u kupovinu samo ženama koje su juče odabrali. Ženama je strogo zabranjen ulazak u deo gde je prodavnica. Radnja će biti otvorena do 13:30 časova. Pozdrav, veliki šef, glasilo je